Ja, hajde tebe da čujemo, o tebi se i radi. Šta je bilo te večeri? Ne znam, posle toga je drugačije ona pokazivala, ali ja sam sinoć rekla pred Zoricom i pred Anom da ovakav odnos kakav je bio do sada, takav će biti i nadalje. Jednostavno iz razloga što je meni lakše. Čujem da je njoj i lakše. I ali meni prema tome nema potrebe. Ne, nismo se pomirile. Ana i Zorica su išle ka tome jer je ona plakala i tražila da se pomirimo, međutim, ovako mi je lakše, jer kad razgovaram sa njom, ona meni puni glavu dešavanjima i događajima sa Rajskog ostrva tamo u njenom ljubavnom odnosu, šta je smeta, šta je ne odgovara, kako je, šta je. Posle ja dođem ovde, pričam za stolom, ispadam budala, a ona priča posle sasvim drugačije od onoga što mi kaže u apartmanu, tako da ne želim da komuniciram više i pored toga šta god je bilo do sada i u spoljnom svetu i ovde, bile su uvrede, dešavale su se takve stvari, ali ono što je izrekla te noći, da se ne vraćam i da ne podsjećam gledaoce na tu rečenicu, meni je odzvanja u glavi još uvek, tako da ja mislim da do kraja života ja to nikad neću njoj da zaboravim. Nikada neću da ih zaboravim, tako da nemam potrebu. Lepo mi je ovako, odlično mi je i kad sam tamo sama i kad dođem ovde u emisijama i popričam sa ljudima, apsolutno nema potrebe ni za čim drugim, a ovo što je rekla sada na klipu potvrđuje da je ono sinoć bilo foliranje, plakanje, da hoće da se pomiri. Tako da... Kaže da je to bilo te večeri. Koje večeri? Te večeri. Kad si rekla, kad je ona rekla ono što je izgovorila, što... Dobro, i da bude tako, apsolutno nemam ništa protiv toga i mislim da je tako najbolje. Hvala Marija Miljana, ajde tebe da čujemo. Uz dužno poštovanje tebi, velikoj šefici koja me je zvala ovde, produkciji i gledalcima, nemam komentar. Je li moguće da ti je Zola zabranio da pričaš i na svoju temu? Zola? Molim. Ajde tebe da čujemo. Prvo slušala sam vas tokom reklama, nisam htela to da potežem, a... Je li moguće da ste njoj zabranio da ono komentarišu? Samo da kažem, najbolji komentator od ovoga, jednog od najboljih. Jeste. Ivana, samo još da kažem, dvolično je sa njegove strane, jer joj tada na ostrvu priča, ne, ja neću da imam takvu devojku koja ne komunicira sa majkom, sa nekim koji je najrođeniji, a pre toga joj priča, ej, nikakva komunikacija, reči jednu kad uđeš u apartman. O meni. O meni. Znači jedno, da. O meni. A o tebi. Nikakva komunikacija o meni. Pa mi samo o tebi pričamo. Pa zato ti kažem o meni da ne pričate. Da, ali na njenu inicijativu. Pa ja ne znam to. Ja ne znam to. E pa više, ovako je najbolje. Ne pričamo. I niti mene krive gledaoci, da ja nju huškam, da ja njoj punim glavu, da ja, oni znaju da sam ja protiv odnosa tog. Ali sam je ostavila da radi kako god hoće. Ovako kad ne pričamo, nema ko da kaže, eto, Marija je rekla. Ali delovalo je da ste juče malo spustile loptu ovde i sada odjednom... Ne, pričali smo... Marija, razlog što ne pričaš, da gledao ne pomisli da ne puniš glavu zbog ovo što je rekla. Pa je ona tu sažaljiva, pa sam ja njoj objasnila da nema potrebe preko Zorice i Ane da brine za neko moje stanje trenutno sada kako je i da se ne plaši što se tiče bolesti i toga. Da vodi račun, jednostavno da se usred srede na taj njihov način života tamo. Ali vi ste svi ispred apartmana Marija našali ili nešto vezano za one sveće i za ono, za onu temu? Ne, ja sa njom nisam pričala, nego sam dala Zoli da kadi. A ja sam prevodilac, non stop ja pričam s njom, pa ona prevodi. Da, rekla sam mu šta treba da uradi tamo i pitala sam ga, Ivana, meni je nemoguće kilogram meda, litar meda, kilogram meda, tegla. Da za pola sata nema pola tegle meda. Šta rade oni, da li piju iz one tegle, da li... To sam kupila za duži vremenski period. Ja ne znam da je neko... Pa ja pitam, gde je mede ste prosipali? Jeste se mazali? Šta ste radili s medom? Ne znam. Niko ne zna gde je med. Pola tegle meda, znači za pola dana. Ovo je od dvije, tri kaškice. Dve, tri? Ne, to su oni jeli. Oni ne znaju čemu služi med. Čovječe, ženo draga, ja sam sinoć prvi puta. Ti me ne vjeruješ. A čekaj, sad ti hoćeš da budeš smiješna, da me napraviš budalom. Ne, jer ti ne vjeruješ me da sam ja sinoć probao prvi put. Juče si rekao jednu. Pa i probao sam dvije. Pa eto, prvi put probao. Ne prvi put u životu, nego u realitiju.
sinoć, prvi put taj med, samo ona mi donijela sinoć, ona ga koristila juče po danu, juče ujutru, sinoć, jutro. Ma ja, ma samo juče pola tegle meda. A to je ona, nemam ja veze s tim, čovječe. Jel shvataš, jel te lažem ja da sam uzeo cijelu teglu, boli me briga, čovječe, šta ti je? E, ste se mazali, ja, možda? Ne, Ive, Ivana, moram da donesem da vidite da li je ovo normalno. Donesi! Da vidite da li je normalno. Da ste se mazali, jaka stvar. Stvarno, Zola, demet! Mogu prvo objasniti ovo, tvoju ovu reakciju, je li moguće da to... Ljudi, tiho, hoću da čujem Zolu. Miljana se ne osjeća dobro, već... Ma nemoj ti, Miljana, Miljana je iskomentarisala, nije nikog uvredila, ustala, izdala svoje mišljenje. Ona je na klipu... Molim te, Ivana... I komentarisala normalno. Joj, ne... A čekaj, šta si njoj zamerio? Joj, kad bi ja vama sad krenuo pričat o Miljani i o njenom... stanju psihičkom zadnjih mjesec dana. Jel ti je delovalo dok je iznosilo mišljenje da je u lošem psihičkom stanju? Pa nije trenutno. Ne, nego se ti, što se plašiš nekog konflikta da ona ne uđe, pa nije niko lud ovde. Ona uvek zagovarala svoje mišljenje, sad ćeš da je ugasiš. Hoću, eto, hoću da je ugasim ili da ne bude sa mnom. Pa to je ucenjivanje. Jeste, eto, ucenjivanje. Jako sam loš čovjek, ucenjujem je. Pa dobro. Mnogo sam loš čovjek, želim joj, najviše joj ja želim loše umri. Niko to nije rekao, nemoj da izvrćeš reči, nemoj da izvrćeš reči. Ne izvrćem ja tvoje riječi. Jedno popodne, a ne moguće. Kako ne moguće? Pa to nije moguće. Za jedno popodne, Ivana, ja sam došla juče, to je bilo juče. Iako ne pričam sa njima, morala sam da priđem njemu da ga pitam. Potresla sam se, ime ne mogući Ivana. Ja uzeo dvije kaštice. Pitam, gde je med, ste prosipali? On mi sipa limunadu, nije stvarno, nije stavila u limunadu, bila kisela. Mislim, pogledaj. A dvije kaštice ja uzeo jebom. Ja to čuvam za mjesec dana da imam ujutru po jednu kašičicu i ona i bilo ko. A ne da se uzme, da se pije iz tegle med. Jesi popio med? Jesam, evo, pojeo sam. Ne, ozbiljno, pa ne mogu ti voliti. Ja se se mazali. Neka kaže ona gde je. Miljana! Nije mi gospodine, ajde. Šta ste radili sa medom? Nije bitno šta. Limunadu kad napravim, ja tako stavim, pojedem ovako po dve, tri kašike. Ovo normalno. Ovoliko? Toliko. Pa ja znači, ima li neko kući svaki drugi dan da kupuje teglu meda? Kući. Ne znam. Ajde, bre, bre. Da, nije ono! Što se tiče meda, ja prvi put sam čuo za med sinoć i probao sam ga prvi put. A što se smijete? Je li bilo tako? Da vrljačim sad tu teglu, da i to sve prosipa mi da se razvije. Okej, nek med bude misterija, nadam se da nije ono o čemu su oni pričali na rajskom, one čudne, ali nećemo sad o tome na današnji dan. Jo, ne znam o čemu bi, majke. A ovako, videli smo klip gde kaže Miljana da je to veče, kada je ona izrekla... Da sam ti mazala penis i da sam radila onu stvar, na to ludiraju. A ti meni grudi da si me lizao. Da, ja to... Dobro, možda je masaža bila neka medena. Baš i super, tvoje izgovorene riječi na današnji dan. Jako pohvalno. Ja mislim da treba da se odvališ sad smijat, da budeš simpatična i smiješna. Bravo. To ti je baš top. I ja ti stvarno želim loše, jer želim još da nastaviš da pričaš o tom. To me baš radi onako. Strašno, majke. Ajde, Zola, izvoli. Ne znam šta da kažem, Ivana. Znam da se kaje zbog svega ovog s Marijom. Znam da joj nije dobro već danima. Znam kakve posljedice ima. Znam koliko se osjeća loše. Siguran sam da trenutno ona ima najveći problem ovdje u kući od svih nas. Zbog situacije s njom, ono je bilo što je pričala meni na klipu Marija tu noć kad se desilo, bila još uvijek ljuta, nije uopšte bila svjesna šta je izgovorila. Posle tog, svaki dan je drugačiji, ne znam ako pratite, non stop pričamo o tom, nije joj dobro, sinoć joj isto nije bilo dobro, jutros joj isto nije bilo dobro, juče joj isto nije bilo dobro, prekjuče joj isto nije bilo dobro, zato ja sad kažem, stani malo, nevezano što ona nikog ne uvrijedi, ne provocira, zbog toga ja kažem, sad malo da probamo nas dvoje, da uskladimo neke stvari, da riješimo neke naše... malo pre. Jel uvredila neko? Nije, ali kažem šta može sve izaći, ja joj pominjem samo rad njenog najviše za njeno dobro, zato što znam u trenutnom kako je ona fazi. I pokušavam da joj dam do znanja da je najbitnije sad da ona i ja riješimo ovaj naš neki problem što imamo i da ona s njom uspije da izgledi odnose, jer imamo neke ozbiljne životne stvari. Tako je! Ona i ja, za koje vi ne znate, za koje ne znate vi, koji su mnogo bitniji od svega ovdje. Pa meni, Miljana, delo je dobro, da je delo malo loše, ne bih pitao. A nije, ja živim s njom 20 sata. Pa meni ono delo je najnormalnije. Jebi ga, Miljana, jutro se trese, ovako kaže, Zola, nije mi dobro, osjećam, ne mi rade na platno, svijet. Pa meni je delovalo šaljivo. Šaljivo, sa svijećom? Da.
Dobro, ako je tebi djelovalo, izvini. Pa jeste. Ne, ne znam, ja nisam doživio kao šaljivo jer mi djevojka govori da joj nije dobro dana. Okej, da ovdje nije bila dobro, ja ne bi pitala ništa. Djevojka normalno ustala, nije uvredila, dala mišljenje kako je, tako je, nije ušla u konflikt i da je ušla verbalni konflikt. Ne treba trenutno nekom da bude loše, da mu u životu loše bilo ili ono nekim njegovim porodicima. A, znači još 3 mjeseca, ako ne sredite stvari s Marijom Miljana iz Dona, ne komentarišu. Zato što imaju životni problem. Ja mislim da bi trebalo da se posvetimo baš realitiju, da nas boli kurac. I drugim međuljudskim odnosima. Da nas boli kurac za životni problem. Dobro, ona je uvijek bila komentator ovdje. Dobro, neko komentariše. Ti si se smuo sa takvom devojkom. Da, neko komentariše, onda neko joj to bude važnije od svega onog što se dešava između nas. Ne, važnije, ne. Ja mislim da, ne znam da li nas pratiš, da li si vidjela o čemu pričamo, o nekim stvarima. Da. Šta se sve dešava. Da. Kako se ona osjeća, kako se ja osjećam, ne znam. Prosto mi je moj mentalni sklop. Meni ne može da dozvoli da ja pomislim na bilo šta ovdje trenutno, s obzirom kakve stvari se dešavaju između nas i u kakvim je situacija. Ima ovdje ljudi sa velikim problemima pa se nađu za shodno da prokomentarišu druge što je skroz validno. Ima ljudi koji imaju ozbiljne životne probleme u životu pa postanu serijske ubice. Hvala Bogu, ovo nije mjesto za takve ljude i... Ne, ne, kažem, ima svakakvih slučajeva, ali ja pričam trenutno da se bar donekle posvetimo onom najnormalnijem i onom najprimarnijem. Pa da vam neko brani da rešavate problem kad se završi sastav. Ko je rekao da nam neko brani? Pa ti njoj braniš da komentariš. Ali to nema veze s našim problemom. Naravno da nema. I sad pitaš je vam neko brani za naš problem. A zašto je problem da ustane i da kaže mišljenje? Šta će to da još više naruši vaš odnos ljubavni? Oće. Oće? Da, i ljubavni i njen ovaj ostali sve. Pričam ti iz iskustva, 5 godina sam s njom. Meni ne deluje tako, Miljana, da nju poremetilo što je iznala mišljenje o Maji Zvezdanoj Anđeli. Trenutno sad nije, vjerujem, ne pričam ti ja za trenutno sad ovu situaciju, ali ti generalno govorim. Pa dobro, ti si imao problem, pa si juče komentariš od Cara i Anjuša, imaš problem sa Miljanom i Marijom. Da, ali to su neki ljudi koji su povezani sa mnom, kao da ona komentariše Mariju, eventualno mene, nešto što je povezano s njom. Miljana je i povezana i sa Majom, i sa Zvezdanom, i sa Anom, i ovdje ima svoja drugarstvo. Mene ko kapira, kapira me, ko me ne kapira, neće mi nikad skapirat, ili ko ne želi da me skapira. Zala, da ima logike, ja verujem, ja bi te prva skapirala. Vjerujem, zato što, vjerujem, baš se trudim da razumijem apsolutno sve, Ivana, ali ovdje tebe. Ali vjerujem, znaš kad ti ja kažem, znaš koliko logike ima, da nisi svjesna. Ozbiljno logike ima, sva je ono što ja...